Ćao svima i dobrodošli u naš novi video. Danas je tetka došla, dotrčala, ostavila nam nešto i pobegla, a mi smo odlučili da odmah snimimo ovaj video jer se Ema veoma obradovala šta je to tetka donela. A Ema, ko ćeš da nam kažeš šta je u pitanju? Ili bolje pokaži nam. Taran, taran, Bojanka. Taran, taran. Zagreb ili Bojanka. A ovdje nismo doneli makaze, moramo sad da donesemo makaze da ovo sve iseckamo i da obučemo Zagu i Filipa. Sad čekaj. Ništa, hajde prvo da pregledamo Bojanku, drugari, zajedno. I krećemo sa otvaranjem. Tarantanan. Odoše flomasteri. Ovdje ćemo pisati kome pripada Bojanka. Kome pripada Bojanka? Emi i Gini. Emi i Gini. Gini. Nadamo se da ćeš se super zabaviti u našim novim avanturama. A sada nam reci, kada je tvoj rođendan? 17. februara 2000. 17. februara. A Gini ćemo ovako da upišemo, to je 20.11. Koja je tvoja omiljena životinja i zbog čega? Maca, zato što je mnogo slatka. Napisat ćemo maca. Šta radiš u slobodno vreme? Gledaj YouTube. Nije. Da. Čuvam volata. Gledaš YouTube. Nije. Čuvam brata. Čuvam brata. Koja je tvoja omiljena boja? Moja je žuta. A moja je ljubičasta, crna i žuta. Ljubičasta. Crna. Crvena. Ma ne, crvena, crna. Crna. Ja, izvini. Crna. Ne, ove se. Crna i žuta. Gde je crvena? Koji događaj pamtiš kao najsrećniji u životu? Može kad ti se rodio brat? Pa da. Dobro. Plakala sam od sreće. Kada mi se Rodio. rodio brat? Ovdje napiši imena svojih dobrih drugova. Koga pišemo? Dunju, Taru. Dunja, Tara, Leonora. Leonora I još jedna Dunja. i Dunja. Idemo na sljedeću stranu. Wow! Čuvamo prirodu. Planeta Zemlja je veliko živo biće, zato je zovemo Majka Zemlja. Čuvajući prirodu, obezbeđujemo lepu budućnost sebi i svim živim bićima na planeti. Najmanje što možemo da uradimo jeste da bacamo otpadke u kantu za smeće i održavamo svoju okolinu čistom i urednom. Zbog veverica koje često zaborave gde su sakrili svoju zimnicu, orahe, lešnike i druge semenke, svake godine izraste na 1000 novih stabla u šumama širom sveta. Da li ste znali da je Zagino i Filipovo omiljeno drvo hrast? A koje je vaše? Drvo trešnja. Trešnja. Da. A meni je jelka. Pomozi Zagi, Nikoli i Filipu da očiste park tako što ćeš zaokružiti otpad na slici. Otpad. To je otpad. Tu. I tu se. Imaš negdje? Da. Zaga, Nikola i Filip bili su vredni, oživi crtež bojama. To ćemo posle da oživimo crtež bojama. Da vidimo šta još ima. Ovdje
Pronađi pojmove među nalepnicama i zalepi ih na odgovarajuća mesta. Nalepnice. Ajme i drugi. Nalepnice. Čekaj da vidimo šta nam treba. Treba nam kupina. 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 Tu ne. Možda je ovde. Kupina. Evo je. Eto. Evo ga, gde da zalepim? Ovde. Kupina. Maslačak. Maslačak. Gde je maslačak? Evo ga. Evo ga. Lešnik. Lešnik. Ovako. Da. Ruža. Evo je ruža. Teže se odlepile. Svaki deo maslačka je koristan, cvet, list i koren. Od njega se mogu napraviti lekovi, hrana, čak i boje. Da li ste znali da je paradajz voće, a lubenica povrće? Si znala? Lubenica je povrće? Paradajz se zove inače kulinarsko voće. Na svetu postoji više od 80.000 vrsta jestivih biljaka. Od 80.000 vrsta, znači trebalo bi da volim neku. Biljke uz pomoć sunčeve svetlosti, vode i ugljen dioksida stvaraju energiju u obliku šećera. Pri ovom procesu se ispušta kiseonik zahvaljujući kojem dišemo. Zbog ovog procesa koji se zove fotosinteza, biljke su nam jako važne pa treba da ih pazimo i negujemo. Ovdje nacrtaj detaljno s 4 lista. Kaži. Ispaljivanje konfeta. Konfeti su mali komadi ili trakice papira koje se obično bacaju na proslavama, rođendanima i venčanjima. Kao što znate, Filip je kralj konfeta, a jednom prilikom je ispalio ih je čak 100 odjednom. Mada je mnogo zanimljivije ispaljivati ih nego skupljati nered posle žurke. Da, zato ja ne volim da ispaljujemo konfet. Mi smo samo jednom napuljeni, nikad više, da? Da. Spoj konfete od najmanjeg do najvećeg broja. I dobili smo srce. A ovdje piše, ovdje napiši koji se oblik krije među konfeta. Da napišem? Da. Konfeti su prvi put bili korišteni i bacani na doček u Nove 1885. godine u Parizu. To nisam znala. Dobro. Naći konfete među nalepnicama i zalepi ih ovdje. Slobodno nacrtaj i svoje. Ja neću da iscrtam. Dobro. To ćemo da lepimo posle. Mnogo ima. Aha. Čekaj. Evo ima još jedno. Dobro. Ovo ćemo da oblačimo Zagu i Filipa. Ja ću Zagu ovu. Dobro. Da vidimo šta ima ovdje. Mačkograd. Svaki kućni ljubimac, baš kao i čovek, zaslužuje da ima svoj dom.
Mica, Zvrkan, Mrvica i njihovi mačići zajedno žive u Mačkogradu. Drvenoj kućici izgrađenoj samo za njih. Oni su ujedno i najbolji drugari, dele svoje igračkice kao i hranu. Mačke mogu da uživaju i najneobičnije kartonskoj kutiji. A da li ste znali da je mačka u stanju da trči brzinom od 49 km na čas na manjim razdaljinama? Skače do 5 puta više od svoje visine i ima 230 kostiju u telu, dok ljudi koji su daleko veći imaju 206. Svaki oblik osim jednog ima svoj par iste veličine. Pronađi ga i zaokruži. Pa nije. Si sigurno? Sigurno sam. Hajde, da proverim. Šta si uradila? Pogledala sam. Ema je unapred našla, Ček. pa promašila se. Vidim da mi nešto ne odgovara. Jer mi se čini da... Varala si. To nije lepo. Kome pripada koje klupko? Ono što ja volim kod ovakvih stvari da radim je umjesto da krenem od početka, ja krenem od kraja. Ajde. Sad ćemo da vidimo, ja ću da uzmem flomaster. I krenut ću od klupka A da vidim kod koga ide. Ema, ne vidiš? Ja krećem od klupka. Klupko, ne, ovo je klupko D. Pripada Mici. Klupko. Da vidimo C. Klupko A pripada... Upale smo se. Mrvici. A čekaj, koliko ovo ima? Mnogo ima. I ja vidim kom pripada, to pripada Zvrkanu. Da je. Mislila sam da pripadim... Što znači da klupko B pripada Nikoli. Pa ovdje kaže, Zaga, Nikola i Filip uživaju u parku. Dodaj ovoj sceni malo boje. To ćemo poslije da bojimo. Čekaj sad. Na pustom ostrvu odlučili smo da odemo na pusto ostrvo i vidimo možemo li da se zabavimo bez mobilnih telefona, televizora, kompjutera i igračaka. Ubrzo smo shvatili da nam je najljepše kad se igramo jedni sa drugima i da je za sreću potrebno zaista malo. Filip voli da roni, Zaga da se sunče i ja volim da ronim. A Nikola da se igra u pesku i traži kamenčiće. Omiljena zajednička aktivnost nam je skupljanje školjki. Ko će uspjeti da zauzme ležaljku? Molim, hoću ja ovo da rešim. Ja sam već gledala. Pa ja neću da varam. Idemo ovako, kao što sam rekla, ja volim da krenem od kraja. Svima će da pripadne. Ja mislim... Zagi. Vidjet ćemo. Kome će da... Ko će prvi da dođe do ležaljke? Da, Zaga. Može Filip i Nikola. Kaže. Probala sam ja, ali sam gledala malo pre. Ne mogu, može samo jedan. Ne mogu da dođu i Zaga i Filip i Nikola, samo Zaga. Pronađi 10 razlika na slici. Ja vidim jednu, dve. Dobro. Na tu sliku samo. Pa ajde, tu ćemo da zabeležimo. Da, nema ga ovaj šejk. Da vidimo šta sad još ima. Traži. Dobro. Zagini nokti, ne, to je bilo tako malo, pa sam mislila možda da ima. Evo ga, oblak, ovdje ga nema, oblak, zaokruži. To je 4. Čekaj.
Nema ova linija. Da, nema ga drvo. Dobro. Nije drvo. Drvo. Panj. 5, znači ostalo mi je još 5. Mislila sam da ima negdje na Filipovoj majici, pošto je baš šarena. Ali nema. Ima. Gde? Evo ti. Ovdje ti crveno, ovdje ti je žuto. A vidi stvarno. Dobro, 6. Makar sam ti rekla gde da tražiš. Puška. Nema nigde. Treba nam još 4. Evo. Gde? Dobro. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pošto si ovdje zaokružila. I ovdje sam trebala. Ne, dobro si, dobro. Gore si trebala, ali nema veze. 7, znači trebaju nam još 2. Nešto na Nikoli možda ima, čekaj da vidimo. Nema. Nema, pa Zaga ima 2. Filip 1, na Nikolu ni 1. Dopustit ću sebi da zavirim. Malo. Gledala sam u nešto... evo, u pravu si. I ovo. Dobro, 8, 9 i ostalo još 1. Ova. Koja linija? Čekaj da vidimo. Ova. Da. I eto, posljednje 3 smo našli uz pomoć varanja. Kaže, oboj crteža polja u krugu oboj koristeći boje sa tačkicama i otkri šta je Zaga vidjela na pučini. Što je vidjela ništa? A moraš da obojiš. Dobro, i ovdje uputstva za papirne lutke. Ove lutkice su imale ovako za oblačenje kad je moja mama bila mala i ja sam joj sve to izgubila. Ona je žena čuvala, ja sam sve to izgubila. Ništa, hajde da obojimo, da vidimo šta je to Zaga vidjela i onda idemo na oblačenje. A ti imaš i plavu. Ja ću. I mi zelena mora. A ovo je tamna plava. Ja ću da bojim svetlo plavo. Zaga je vidjela brod. I tako smo došli do kraja bojanke. Eto, vidiš da je samo Zaga došla do ljuljaške. A sada idemo na seckanje. I evo. Wow, Zaga, čao svima. Isekli smo Zagu i Filipa, ali smo isekli samo odela za venčanje. Hajde da ih obučemo. Mama, možeš li ti da mi obučeš Jelenu? Evo ovako. Samo uzmeš i saviješ ove bele delove. I Kod mene je sve bilo. ove bele trakice. I tako ih obučemo. Čula sam nešto. Ovako. Zago, izvini, malo sam ti skratila punđu. Evo, Filipe, nisi se lepo. Nešto se skida. Pa nismo lepo. Ovako. I evo ih, Zaga i Filip u odelima sa venčanja. Drugari, nadamo se da vam se dopao ovaj video. Kao što svi već znate, omiljeni Emini youtuberi su Zaga i Filip.
Iz tog razloga se trudimo da prikupimo sve što oni izbace. A ono što možda niste znali jeste da su Ginini omiljeni youtuberi, to jest omiljena youtuberka Arija Kids Channel. Iz tog razloga ja sam rešila probam da Ginu iznenadim i da prikupimo što više bodova na Arinom takmičenju kako bi Gina dobila šansu da upozna Ariju, a možda i snimi video sa njom. Tako da držite nam palčeve da uspemo tu, a mi se vidimo u nekom sledećih videa. Što znači, ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se na naš YouTube kanal, kliknite zvonce za notifikacije, šerujte ovaj video, komentarišite ga, a mi se vidimo u nekom od sledećih videa. Ćao svima!